Ćao, dobrodošli na moj YouTube kanal i u moj novi video. Za danas sam odlučila da snimim deklater šminke. Biće i deklater lakova za nokte i generalno proizvoda za nokte. Međutim, ovo će biti moj prvi video ovog tipa jer želim što pre da raščistim svoju ne tako veliku kolekciju šminke. Međutim, imam proizvode koje ne koristim, kojima je istekao rok trajanja i želim da neke, ukoliko su u roku, prosledim ili neke pobacam. Proizvode koje vam spomenem i koje izbacim u ovom videu neću ostavljati i pokazivati u potrošenim proizvodima da se ne bih ponavljala. Tako da, eto, na kraju videa ću vam svakako snimiti šta sam ja to bacila ili prosledila, nebitno. Uglavnom šta sam izbacila iz svoje kolekcije, tako da ćete znati koji su to proizvodi i šta ja mislim o njima. Želim da deklatere i lakova i šminke odradim pre kraja godine, kako bih znala sa čim raspolažem i šta mi treba, šta mi ne treba. Da bih pametnije kupovala u narednoj godini, to je jedna moja odluka koju sam donijela, da pametnije trošim novac što se tiče šminke, kozmetike, garderobe, bukvalno svega. Da ne kupujem nešto što već imam ili što imam identično ili da eto, pravim neke nepotrebne zalihe. Ok mi je za kozmetiku, neke kupke i slično. Međutim, neke proizvode zaista ne želim da gomilam i da pravim neke zalihe i da im prolazi rok i slično. Tako da eto, kupovat ću kada mi nešto zatreba. Tako da, eto, ukoliko vas zanima šta sam to izdvojila iz svoje kolekcije za bacanje, ostanite do kraja videa. Evo me sad sa ove strane. Imam ovde 5 posudica, iskreno ne znam od koje pre da krenem. Da li od ove gde su mi proizvodi za lice i senke za oči, ovde je svaštara, odnosno proizvodi većinom iz projekta PAN. Ove dve su mi isto tako neke svaštarice, imam i olovke za oči i usne i proizvode za usne kao ruževe, karmine i tako to. I ovde je još jedna neka svaštarica. Uglavnom krenut ću od ove posudice, odnosno od kutijice koje sam stavila proizvode iz projekta PAN i gde ću verovatno dosta više stvari da bacim nego iz ostalih. Tako da ću krenuti i to sa ovim highlighterom. Mislim da je ovo bio moj prvi highlighter. Razbio se, tako da nemam ovu najtamniju nijansu. Kada se spoje sve tri divanje od Makeup Revolutiona je i ima 10 grama. 12 mjeseci mu je rok od otvaranja, meni sigurno ima više, tako da ga bacam. Mislila sam da ga nekako represujem, međutim prošao je rok, tako da ne želim. Također bacam i ovaj Avon bronzer, odnosno ovo su kuglice. Ovako izgledaju, njih sam čak i dosta potrošila, tako da eto, bacam. Ovo je u nijansi Warm, koliko mogu da pročitam, i također je istekao rok trajanja. Zatim ovo ostavljam. Ovo je Kat Von D puder u kamenu, jedini koji trenutno imam i odličan mi je, tako da njega sad koristim i na skupljoj je strani, tako da ne želim da ga bacim. Zatim, puder koji trenutno trošim je ovaj Catrice-ov True Skin, neki hidratantni puder. Moj je ova nijansa 0.30, uglavnom nije loš, međutim meni možda nijansa malo tamnija trenutno, ali ok, ovako za snimanje mi je super, želim da ga potrošim što pre jer nije neki proizvod koji bih ja nanosila kada bih išla na neko dešavanje recimo i neki bitni događaj, tako da mislim da mi je za snimanje super i želim tako da ga potrošim. Zatim Max Factor sjaj za usne koji je, evo, vidite pri kraju, dosta sam ga stanila, tako da i njega sada trošim i želim da ga potrošim do kraja. Zatim dva korektora koja isto tako trošim i
ne želim da ih bacim. Ovaj je skoro pri kraju, treba još stoper da mu izvadim i da očistim ono što još ima u njemu. Ovaj Sephorin mi je malo tamniji, međutim potrošit ću svakako oba do kraja, u roku su, tako da ih neću bacati. Ova maskara koju sam ubacila jer nemam nijednu za projekat pan, međutim, odnosno da se šminkam. Kada se šminkam za video i slično, šminkam se ovim proizvodima i onda nisam imala nijednu maskaru i nijedan puder u kamenu, tako da sam ubacila dva proizvoda koje su mi dobri, a eto, imam ih. Uglavnom, ova I Love Extreme maskara od Essence je odlična. Sigurno ću ponoviti kupovinu kada potrošim neke koje trenutno imam neotvorene. Sve u svemu, odlična maskara. I eto, pri kraju mi je ova, ali svakako da ću je ponovo kupiti. Ovaj Mark kao eyeliner ili kako već za obrve. Ovako izgleda na izvlačenje, nije nešto najprecizniji, međutim je ok ovako boja, moja boja, tako da ću ostaviti da ga potrošim do kraja. Eyeliner koji mi je odličan, ostavit ću njega da potrošim do kraja, ima ga još jako malo, tako da eto, njega isto tako ostavljam. Zatim, evo, proizvod koji bacam je ova Sephorina olovka za usne na izvlačenje. Malo pre sam probala da je koristim, međutim je užasna, odnosno sasušila se jer mi je pas pojeo ovaj čep, tako da eto, nikakva je. Bila je odlična, međutim sada ne. Zatim ovaj Sephorin ruž za usne je odličan. Njega sam stavila u projekat pan da ga trošim češće zato što nisam imala naviku. Uglavnom super je i ostavit ću ga da ga trošim. Prebacit ću ove stvari koje sam ostavila u ovu posudicu. Ovdje je Avonov ruž za usne i njega se trudim da potrošim. Ok, nije skroz boja, pigmentacija i nije nešto, međutim preko neke olovke ovako za video je super. Ovaj sjaj za usne bih stvarno već mogla da bacim. Dosta dugo ga imam, sad ću samo da proverim, malo se izgusnuo, da proverim koji je rok trajanja, 24 mjeseca. Nisam sigurna da li ga je on 24 mjeseca, baš odnosno 2 godine, ali bacit ću ga. Imam dosta sjajeva trenutno, tako da eto. Trudim se da potrošim i ovu Farmasi olovku za usne. Ok je skroz, nije neka boja, mislim dosta je svetlija, tako da retko koji karmin mogu preko nje, ali ovako je skroz ok. I ovaj jedan proizvod koji nije da se trudim da potrošim, nego sam se nešto šminkala i htjela sam njega da koristim, međutim nisam. Ovo je neki kao eyeliner, odnosno olovka za oči od Golden Rose. Kupila sam u Liliju za nešto ispod 200 dinara je bio i ne znam da li sam ga ikada koristila bukvalno. Evo, ovo je boja. Jako lepa je onako za vodenu liniju. Tako da, eto, ovdje ću ubacivati proizvode koje budem ostavljala, pa ću ih kasnije razvrstavati. Ovdje je, joj, ne znam, bukvalno svaštara. Ovo je primer od Oriflame-a. Ostavljam ga, odlična, odlična stvar za ispod pudera. Znači, ja sam oduševljena, tako da obavezno ostaje. Kao i ovaj puder od Oriflame-a, In Action sa SPF-om 40, odličan puder, meni makar. Uglavnom izgleda kao malo pakovanje, međutim ima 30 ml kao i većina pudera. Dobila sam ga letos, 12 mjeseci je rok trajanja, tako da eto, imam ga do narednog leta.
Zatim ovdje je Aura Lepak za trepavice, odličan i meni iskreno najbolji. Ostavljam ga svakako. Ostavljam i ovaj Avon True Color puder, nov je, možda sam ga jednom koristila, ako i nisam ga nijednom koristila, bukvalno je nov, samo izveđen iz kutije. Stajao mi je neotpakovan, tako da evo 24 mjeseca od otvaranja, svakako ću ga potrošiti za snimanja, nije neka pokrivna moć, međutim kada potrošim ovaj Catrice's True Skin, onda ću koristiti njega. Ovo je rok 12 mjeseci od otvaranja, evo pogledajte koliko sam ga potrošila, bukvalno nešto do ovde. Bacam ga, nije proizvod za kojim posežem, nemam nijedan fiksator, ali kupit ću, ovaj ću da bacim. Zatim tu je i ovaj tečni highlighter od Oriflame-a, radi na principu pipetice, jako se lepo presijava, nadam se da možete da vidite. Uglavnom divan je i kao senka i kao highlighter predivanje i ima 15 ml, mada ovoga vam ne treba puno, bukvalno kapljica jedna. Tako da eto, i on je tu. Imam još jedan primer, ovo je od Avona, ovo je kao za matiranje. Njega ću ostaviti, nisam ga mnogo koristila i mislim da ulazi u ovaj rok, tako da ću ga ostaviti. I ostavit ću ovu Mark pomadicu za obrve, bukvalno sam je samo svočovala, ništa više, ali morat ću da je isprobam da vidim kakva je. Tako da evo, iz ove posudice bacam jedan proizvod. Zatim, šta je sljedeće? Hajde, ova velika posudica. Sklonit ću malo ove dve. Uglavnom, ovdje imam sve i svašta. Evo, prvi proizvod koji ću da bacim i vjerojatno ću kupiti novi neki kada potrošim onaj Kat Von D. Uglavnom, Rimmel Stay Matte pao je i razbio mi se. Htjela sam da ga represujem, međutim neću da se zamlaćujem sad sa tim. Bacit ću ga, pa kažem, kupit ću novi. Odličan stvarno, za osobe sa masnom kožom lica je odličan. Bacam isto tako ovaj Catrice's rumenilo. Meni je odličan i najčešće sam ga koristila i dosta sam ga stvarno potrošila. Ne znam koliko možete da vidite i pored ovoga što sam razbila, ali dosta sam ga onako ulubila, tako da eto, bacam ga jer ga imam stvarno dugo, a 12 mjeseci je rok trajanja od otvaranja. Imam ovaj novi Trendy Tap proizvod, odnosno rumenilo sa ovim preslatkim medenjakom i ima neke šljokice u sebi, tako da ovo je moje novo rumenilo. Zatim tu je jedna Revolution, kako ćete vidjeti sad, evo ovako, Revolution paleta senki. Iskreno, ovo je jedna od lepših koje imam, međutim ja sam stavila da se prodaje, tako da eto, ukoliko vas zanima ova paletica, javite mi se na Instagram, bit će eto neka simbolična cena. Sve u svemu, ovo je kopija Anastasia Beverly Hills Norvina paleta koja je meni omiljena od Anastasije i koju bih voljela da imam i sigurno ću je kupiti. Međutim, ta paleta je nešto preko 6000, a ova je ispod 1000 dinara. Uglavnom, nisam je bukvalno ni svočovala, paleta je potpuno nova. Znači, potpuno nova, jako su lepe senke i sve, samo što eto, ne znam. Imam još jednu paleticu senki, to je ova, evo ovako da vam pokažem. Kod ove palete sam najčešće koristila ovu belu, bukvalno ovu kremkastu ili kakva je to već boja. Sve u svemu, mislim da ću je baciti jer je prošao rok trajanja, neke kao što je ova bukvalno nisam ni svočovala i ova isto tako, samo što sam nju nekako ulubila. Sve u svemu, šta ja znam, paleta nije za mene, tako da i nju isto tako bacam.
Zatim, ajde ovako, dve monosenke, nove su od Trend Tapa, nisu ni svočovane ni ništa. Iskreno, mislim da ću obe da poklonim u neki giveaway ili vidjet ću ili da prodam. Pa eto, ukoliko vas zanimaju i ove senkice, javite mi se na Instagram. Jer lepe su, ali ne znam šta ću sa monosenkama. Jedina monosenka koju ću definitivno ostaviti je ova Melted Chrome od Essence-a. Iskreno, 6 mjeseci do otvaranja prošao je rok, ali ne želim jednostavno da je bacam. Najsavršenija srebrna senka koju sam bukvalno ikada imala i koju sam ikada videla. Ne želim sad, nemam ovdje vlažnu maramicu da obrišem. Mislila sam da vam je svočujem, ali ukoliko vas bude zanimalo nešto da eto uradim sa njom, obavezno mi pišite pa ću snimiti neko šminkanje. Zatim ovdje je puder u kamenu od Trend Tapa, također proizvod koji mislim da neću ostavljati sebi zato što mi se čini da nije moja boja. Proizvod koji bacam odmah istog momenta je ovaj puder u kamenu, međutim on je pretaman meni, La Cura je brand i 12 mjeseci od otvaranja, ja ga imam toliko, pritom sam ga ja već, mislim dobila sam ga, već je bio korišćen, tako da, eto. Ovo mi je novi Lumsov bronzer, šta znam, mislim, okej je, ali ga ja ne bih koristila kao bronzer, već nekako i kao rumenilo i kao bronzer, kao jedan proizvod bih ga koristila, ne bi nakon njega ni jedan drugi stavljala, ima šimer u sebi, tako da, eto i sija. Zatim evo ga Catrice highlighter, zato sam bacila onaj Revolution da bih mogla ovome da se posvetim. Već sam ga koristila i odličan je, međutim onda sam se bacila na korištenje onog Revolution. Ja sam htjela njega da potrošim i zapostavila ovaj, međutim ovome se vraćam na velika vrata i želim da ga koristim. Također jedna kontur paleta koju ću ostaviti dok ne kupim novu. Želim da kupim NYX-u paleticu, odnosno paletu senki, gde mogu senke da se ubacuju posebno, tako da eto, želim da je kupim, ali ovu ću svakako baciti pre, odnosno nakon te kupovine. I Love Revolution puder, ovaj u prahu, ovo je kokos, odličan puder za matiranje nekih delova lica, međutim ja ga nešto i ne koristim mnogo, da vidim da li piše uopšte. Pa ja ovdje ne vidim iskreno da je naznačen rok trajanja. Ukoliko vi znate, pišite mi koliki je rok trajanja ovim stvarima, jer ja ovdje ne vidim, ostavit ću ga za sad, ali eto, ukoliko mi kažete gdje mogu da pronađem rok trajanja, pišite mi, pa koliko je prošao, bacit ću ga. Uglavnom, odličan proizvod, preporuke. Bronzer koji obožavam, to je ovaj Lumsov, jako je lep, ovo je nijansa Amber 02, a ovo me je Lava 03. Evo da vidite bukvalno razliku. Ovo je narandžasti, ovo je nekako baš bronzani, tako da eto, ostavljam svakako oba. Ovdje su mi neke senkice No Name. Pharmacy paleta sa tri proizvoda, ovdje je rumenilo, highlighter i ovdje je neki kao bronzer. Uglavnom sve se jako trusi, međutim za putovanje mi je ok. Dok ne nađem neku bolju varijantu, ostavit ću ovo u svojoj kolekciji.
Ovde mi je paleta senki, ostavit ću je, ali ne znam koliko ću je još koristiti. Bukvalno sam je kupila i došla sam do kuće i vidjela da sam je razbila. Tako da odatle ovo. Uglavnom, ja kada stavljam highlighter i koristim nju, pomešam ovih 6 nijansi. Bukvalno ove sve 4 u prvom redu i ove 2 dole. Ovu rozu i ljubičastu ne koristim. Tako da eto, sve pomešam i dobijem jako lepu nijansu. Tako da, eto. Mislim, stvarno je paleta odlična. Ovo je Sofix od Revolutiona. Odlična paleta i preporuke stvarno za nju. Međutim, eto, koristila sam neke druge proizvode, nisam nju zapostavila sam je. Zatim, paletica od Essence-a. Ovo je neka kao Disney kolekcija. Jako lepa paleta, ostavit ću je jer mi je, čini mi se, najnovija u kolekciji. Uglavnom ima lepe nijanse, ima i ove neke kremkaste, vidite da sam ovu i koristila koliko toliko. Ima brown, lepo ove tri idu kao neki ombre efekat, odnosno lepo se stapaju. Lepe su stvarno ovaj, boje, nisu nešto sad wow, međutim ok su za Essence, tako da ostavljam. I ovo je moja prva paleta i iskreno ne znam šta je mene kupilo kod nje. Pakovanje je savršeno, znači srebrna paleta, bukvalno savršenstvo. Međutim, mene su kupile njene boje, ali iskreno šta je ovde mene kupilo, ja stvarno ne znam. Evo, ovu nisam ni svočovala, ovu crnu nisam svočovala, ovu nisam svočovala. Mislim da sam sve mat svočovala, čak i za ovu nisam sigurna. Ali ove sam neke bukvalno samo svočovala. Tako da, iskreno, ja bih ovo bacila, a mislim da je i rok trajanja prošao, 12 meseci, upotrebljivo do januara 2021. Šta se ovo, ne znam stvarno zašto sam čuvala, međutim nisam je ni koristila, tako da eto, sva sreća. Tako da je definitivno bacam, znači bukvalno sam se rešila skoro svih paleta senki, ostala sam sa jednom paleticom, ali nema veze, više mi ni ne treba, mada ću sigurno kupiti, pogledajte koliko ova prljava. Moram bukvalno oprati ovu posudicu, ali prvo da vratim ove proizvode koje ostavljam, da mogu da nastavim da snimam. Evo ga. Sljedeća je, ajde, obeću ovako staviti jednu pored druge, pa da vidimo. Uglavnom, za početak ovdje su, ovo je peeling za usne od Velne, koji je onako bez veze. Ovo je Alverde, zanemarite sad moje prste koji su prljavi bukvalno od cijele ove šminke. Alverde Labello koje mi jako smrdi, znači ja ne znam, sad čula sam preporuke neke za njega, uglavnom uzela sam ga po preporuci, ali ne. Ovo je grožđana mast ili Labello sa najljepšim mirisom, bukvalno jagode od Oriflame-a, jako lepe preporuke svakako. Zatim Miricetin ovaj lip butter, on mi je osušen, tako da ću njega da bacim. Ove proizvode ću potrošiti nekako. Imam ovdje dva ova Labella od Aloje. Ovo jedno mi je bukvalno puklo, tako da imam i u poklopcu, a ovo drugo je okej. Čak nije ovo drugo okej. Ja ne znam šta da radim. Hajde, ovo dva ću ostaviti sa strane pa ću vidjeti kasnije šta da radim sa njima. Imam ovo jedno Labello iz Lidla koje uglavnom muž koristi kada mu treba. Odlični su ovi njihovi. Mislim da im je ovo novo pakovanje, da ništa nisu menjali, ali čisto ukoliko ste ranije koristili, a sad ne možete da nađete, mislim da je to. Ima i roza verzija.
Zatim, ovo su neki novi proizvodi koje sam dobila u adventskom kalendaru i njih sve ostavljam. Ovo je ruž za usne Trend It Up. Sad ću vam pokazati i boju. Ništa, bukvalno od ovoga nisam još uvek koristila. Ukoliko želite da vidite neko šminkanje možda sa ovim proizvodima, pišite. Trend It Up, ovo je kao Roller Baby Lip Gloss, ovako izgleda. Ima roller na vrhu. Zatim ovdje je ovaj neki Sensitive Lip Butter, jako je lepa nijansa, bukvalno savršeno. Proizvoda za usne mi, mislim da mi ne treba, tako da ću se za kupovinu, mislim, odlučit ću se šta ću od paletica uzeti, proizvodi za lice manje više, ali proizvodi za usne ne trebaju mi. Maskara sa ovom silikonskom četkicom, vidjet ćemo kakva je, nisam je još uvijek isprobala. Ovo je neka kao za volumen i definisanost, pa vidjet ćemo. I ovo je mat ruž za usne. Ovako izgleda. Nisam, kažem, probala ništa od ovoga, tako da eto, baš se radujem. Zatim ovdje je od Oriflame-a maskara XXL, skroz mi je ok za svaki dan, koristim je i ostaje naravno. Zatim od Oriflame ovaj eyeliner, odličan. Odličan i ova četkica i generalno proizvod kao proizvod je top. Od Oriflame-a imam i ovaj crveni ruž za usne koji nije nikada bukvalno korišćen, tako da želim da ga prodam ukoliko bude neko želeo da uzme. Ja sam već negdje stavila neke svačice koje prodaje. Zatim ova maskara za obrve, nije da je koristim svaki put pri svakom šminkanju, međutim super je proizvod i njega svakako ostavljam. Ovo je korektor za lice. Ostavit ću ga. Ok, ja mislim potrefili su mi nijansu. Zatim olovka, ovo je, mislim, Essence-ova, jeste. Jako je lepa olovka za obrve. Ne znam da li sam rekla. Zatim olovka za usne, lice. Odnosno može da bude i kao neko rumenilo. Može da bude olovka za usne i olovka za oči od Oriflame-a. Bukvalno 3 u 1. Ostavljam. Većinu ovih stvari ću ostaviti, ali verovatno će biti nešto što ću izbaciti. Trend It Up, ovo nisam dobila u kalendaru, međutim ovo sam ja kupovala ranije. Odlična nijansa i ostavljam svakako. Zatim ovo je novi Essence-ov, mislim novi u mojoj kolekciji eyeliner. Međutim ima ovu savitljivu četkicu sa kojom se ja baš i ne snalazim toliko dobro. Uglavnom evo ovako izgleda, ostavljam ga svakako, ovo bacam jer je verovatno prošao rok trajanja, izlizalo mi se ovdje sve, a iz druge strane, jeste isto kao je rok trajanja, ali svetla je, tako da jako je teško raditi sa njom. Ovu ću ostaviti, ovu sam slabo nešto i koristila, to mi je mama uzela u nekoj parfumeriji u Jevrejskoj ulici, čini mi se, ovdje u Novom Sadu. Evo da vidite bojice, jako su lepe, imaju šljokice. Zatim ovo ću baciti, nije moja boja, pretamna je. Zatim ovo je divna boja, međutim šta je ovo, ovo se osušilo, ovo ću baciti. Ovo je Essence-ova neka 07. Zatim ova Golden Rose.
Ostavit ću sa strane pa ću vidjeti šta ću sa njom. Imam ove dve iste olovke, bukvalno 26, Beach Bum je boja i ove su korišćene. Ostavit ću ih, trebaće mi svakako, jako je lepa plava boja pa ću ih ostaviti, kao i ovu rozu, ova je na ovako odvrtanje, koristila sam je već i sjajna je. Ovo mi je jedna od novijih pastel olovka za vodenu liniju. Nije baš bela, ali je onako malo svetlija i super je za vodenu liniju. Stvarno da ne bude onako previše napadna. Zatim Golden Rose, ovo je, šta je s ovim? Ove dve su bukvalno identične, ova i ova. Tako da, ne znam iskreno, bacit ću je. Ovu mislim da ću ostaviti na odvrtanje, je nije nešto, pa ova je još suvlja. Ovu bacam. Ovo je 07 isto tako. Mislim da sam bacila i sjaj i obe olovke, ove 07, ali nema veze. Ovo je jedna ljubičasta. Ostavit ću i nju, jako je lepa boja, pa ću isto tako koristiti za donji kapak. Ovo je moja trenutno najomiljenija Rimmel Cappuccino. Pogledajte vi to. Divna. Ostavljam je obavezno i morat ću je dokupiti. I ovo je Avon True Color nova ova olovka. Jako se lepo sija, tako da ću je ostaviti da je koristim isto tako za donji kapak ili kao eyeliner. I ovdje u ovoj posudici imam još ovaj Ebeline rezač koji je odličan. Vratit ću sve ovdje. Dosta sam boga mi izbacila. Ali imamo sad još jednu. Već vidim šta ću da bacim. Ova Aura, ne znam, znači sjaj, mislim da sam njega dobila negde, ali uopšte mi se ne dopada, ne koristim ga, presijava se nešto na plavo, znači ne znam. Zatim Miss Beauty Golden Rose ovo ulje sa jagodom je. Ok, mi je ulje skroz kada koristim samostalno na usnama, malo se lepi, međutim ostavit ću ga novo, ja tako da ne želim da ga bacam. Ovo je jedan od najboljih sjajeva za usne koje sam ja probala. Essence, ovo je 08 Gold Dust. Znači, bukvalno savršen jedan sjaj za usne. Preko svakog ruža ili preko bilo čega deluje toliko bombastično da je to sjajno. Ovo je Mark iz Avona sjaj za usne. Ovo je onaj sa pump efektom. Uglavnom, ne znam šta da kažem. Ne volim te što se duvaju. Mislim, za kao povećanje, za vizualno povećanje usana, jer peku i to mi se ne dopada. Rozi, koristila sam ga u toku leta i za neka snimanja. Ovo je od Oriflame-a, kao i ovaj. Ovaj sam dosta više koristila i ovaj je prelep, bukvalno. Tako da ova dva ostavljam. Nijedan tako rozi, tako lep rozi nemam. Ovo je jedan od meni starijih. Mislim da piše 12 mjeseci od otvaranja. On nije promijenio miris. Ostavit ću ga za sada pa ću vidjeti. Jako je lijep, zato mi je žao da ga bacim. Adriana Kadar, mislim da sam ga leto skupila, nedodirljiva se zove nijansa, jako lep i onako baš ga rado koristim. Evo ovako neka prljavo rozo ljubičasto, ne znam nije. Zatim ovaj pastel, isto odlična nijansa.
također i njega ostavljam. Njega sam isto nešto u skorije vreme uzela. Ovaj bacam zato što ga imam 100 godina i zato što ga neću koristiti. Nije moja boja, presijala se, tako da ne znam. Zatim... imam još neki sa pump efektom. Evo ga ovdje. I ovo je isto kao sa pump efektom. 0.40 Catrice. Ne znam šta da radim. Njega ću možda proslediti jer je još uvijek u roku. Njega sam uzela pre jedno pola godine. A rok trajanja je 24 mjeseca. Tako da mislim da ću njega proslediti nekome. Ovaj bacam, jako je lepa nijansa i njega sam baš voljela da koristim. Onako je divan brown, međutim je istekao rok pre 100 godina, tako da bacam ga. Ovaj mi je odličan kada radim ombre efekat od She Cosmetics, tako da ostavljam ga. Ovaj od Revolutiona, ovo je kao toper, iskreno ne znam... šta mi je ovo trebalo, platila sam ga otprilike 800 dinara. Ne znam. Jako lepo ovako izgleda, ali hajde njega ću probati da koristim češće i da vidim kako će biti na usnama i kakav će efekat ostavljati, pa ću vidjeti šta ću raditi s njim. Ovo je jako lepa nijansa, baš divna roza, tako da njega ostavljam. Od Catrice je. Ovo je Sephora tečni mat ruž za usne, odlična nijansa, sad ću vam reći i koja je, samo da nađem, 86, jako lepa nijansa. Zatim ovaj od Voice Cosmetics, meni je došao ovakav, tako da ne znam što da kažem, bukvalno kao da je neko otvarao i... ne znam da li možete da vidite ovdje u čepu. Bukvalno kao da je neko pre mene otvarao i da nije dobro, bukvalno da je bio ovakav. I da je samo neko onda nabio poklopac i to je to, tako da ne znam. Iskreno nisam ga nijednom koristila. Radi na ovaj magnet. 11 Gloria je nijansa. Imam ovaj iz Lidla koji je onako dosta jarka roza boja, lepši mi je iskreno ovaj iz Oriflame-a, ali ovo je bio nešto 250 dinara, pa vidjet ću ako ga ne budem koristila sljedeće leto, bacit ću ga, uzela sam ga prošlo. Također još jedan rozi koji nije uopšte taknut, znači nisam ga uopšte koristila. I njega sam stavila da prodajem. Imam ovdje jedan koji mi stoji 100 godina. Iskreno nisam ga nijednom probala. Ajde sad ću baš da probam da vidim šta je to, na šta to liči. Zamislite ja ovdje stavim na usne. Pa ovo je katastrofa. Uglavnom ovo ću da bacim naravno jer mi ne treba. Ovo je... neki metal shock, ovo je neka kolekcija bila Essence-ova i ja sam to dobila u Liliju, znači oni su ovo delili. I ovdje su dva Mark ruža za usne. Iskreno, ovo je suvo, ovo bacam. Da vidim ovaj. Isto suvo, oba bacam. Inače su okej. Mat su i onako malo isušuju usne, tako da ja sam uvek kada sam njih koristila stavljala nešto, neki sjaj preko njih, međutim evo suvi su, tako da ih bacam. Uglavnom, imam neke proizvode koje ostavljam, neke proizvode koje bacam, većinu sam ostavila, ali eto. Hajde sada pređemo na proizvode koje sam bacila. Sada vam pokažem šta sam ja to odlučila da izbacim iz svoje kolekcije. Tu su ove tri Revolution paletice, odnosno ova
jedna malo veća i ove dve manje, s tim da ovu ljubičastu želim da prodam. Tako da je svakako neću koristiti, ostaće kod mene dok eto, ne naiđe neki kupac. Ovu bacam zato što jednostavno nisu moje boje i ne posežem za njom. Bila mi je zanimljiva na početku, međutim više ne. Zatim ovdje je nekoliko ruževa, ova dva mark i suvi su i dosta su onako mati i sušuju usne, tako da svakako mislim da bi ih izbacila. Zatim ovaj jedan Aura sjaj za usne koji je onako nedefinisan, presijala se i na zeleno i na ljubičasto, on je onako bronzani, tako da ne. Zatim ovaj jedan koji je suv, esencom 07, odlična nijansa i od njega sam izbacila i ovu olovku na izvrtanje, odnosno na zavrtanje, kako god, također 07 nijansa i ova isto obična rezanje, isto 07, bukvalno su sve tri ista nijansa. Zatim od esenca sam još izbacila i ovaj zlatni ruž za usne koji mi je onako, ne znam šta da mislim o njemu. Izbacila sam četiri olovke za usne, ovu Sephorinu koja je suva, ove dve esensove i ovu Golden Rose koja je isto tako suva. Zatim sam izbacila i tri sjaja, ove dva Lumsova. Kupila sam ih pre 100 godina, ovaj je totalni promašaj, dok je ovaj odličan, međutim prošao im je rok. I ovaj jedan Mark iz Avona sa plump efektom, ne volim takve stvari, peku me usne i jednostavno kada mi ne prija na usnama, onda ga ni ne koristim, tako da ga izbacujem. Izbacila sam i ovaj Markov fiksator, također je iz Avona, da se mi se osjeti na alkohol, tako da to je iste kao je rok, pa i njega izbacujem. I ovo su još neki proizvodi za lice, s tim da je ovaj jedan lip butter, miricetin, suv je, tako da ga bacam. Ovo je puder u kamenu, koji je meni dosta taman, a i iste kao je rok. Također ovo Catrice rumenilo, odlično, međutim dosta dugo ga imam. Rimmel Stay Matte kameni puder koji sam polomila i bacam ga, kupit ću novi. Ove kuglice Avon kao bronzer, također bacam, iste kao je rok, 24 mjeseca je bilo od otvaranja, ja sam ga imala dosta više. I ovaj highlighter, jako lep inače, ali sam eto, razbila sam ga i imam ga dosta više od naznačenog roka, tako da eto, to je to. To je to što se tiče ovog videa, ja sad odoh da počistim ovo što sam zaprljala, ovo je nestvarno koliko je bilo prljavo, moram i sve ove paletice prebrisati pre nego što ih vratim u ormarić. Uglavnom, ukoliko vam se ovaj video dopao, obavezno ostavite like, pretplatite se na moj kanal i zapratite me i na Instagramu. Uskoro vam spremam neka nagrađivanja, tako da eto, budite u toku. Pišite mi šta ja to mogu da isprobam novo od šminke i šta po vašem mišljenju meni fali u mojoj kolekciji, kako bih znala da se fokusiram da kupim. I to je to. Vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!